da obitava morsko čudovište. Veoma je opasno, zato nemojte ići čamcima pored njega. Kako dosadno. Imam ideju. Šta je to? Vidi. Hoćeš jedno? Ne. Ne moraš. Baš ukusno. Pa to je žele. Cool. Kada sam radila domaći zadatak, jela sam ove ukusne oči. Onda sam uzela globus i pitala se da li će oči stati u njega. Stali su, tako da sam stavila sve što sam mogla u globus i ponela ga u školu. Svaka čast! A vidiš šta ja imam? A misliš da je to mapa? Pa nije. Ponela sam čip sa sobom. Baš je lep. Bravo. Čuj kako sam smislila to? Sedela sam za stolom i naravno jela čips. Stavila sam mapu, ali sam se zamislila i za malo nisam stavila mapu u pakovanje od čipsa. Uopšte se ne razlikuju. Pomislila sam da je to odlična prilika da prevarim učiteljicu. Tako da sada ovdje imam čips umjesto mape. Sad mogu mirno jesti na času. Jel opet jedete na času? Da, našla sam to mjesto na globusu. Upisujem. Što? Ne